Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljev, a ovo je emisija Otvoren ekran. Negde na samom početku ovog meseca obećali smo vam da ćemo u oktobru, jer oktobar je mesec knjige, više govoriti o knjigama, manje o politici i ubeđena sam da će vam se ove teme kojima ćemo se baviti u narednim nedeljama dopasti. Večeras ćemo vam predstaviti zanimljivog pisca i njegove knjige koje su još zanimljivije, a reč je o gospodinu Milanu Nikoliću Izanu. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Nikoliću, kod nas na televiziju Kanal 9. Da, tu su vaše knjige, čini mi se, 6 knjiga ste do sada, je li tako? Za 6 godina 6 knjiga. Postoji jedna elektronska knjiga sa muzikom Sanjinić Balkanika, koja je na ćirilici i latinici, i tu knjigu poklanjam dijaspori da bi očuvala znanje našeg ćiriličnog, ali hoću da kažem azbučnog pisma. Moram da vas pitam o čemu vi pišete i šta je zapravo vaša inspiracija? Šta je vas navelo da krenete da pišete? To što je mene navelo da pišem je u stvari duhovnost, potraga za samim sobom. I uglavnom moje knjige se bave duhovnošću i ljubavi. Ljubav i duhovnost, to je nešto što bi mogao u kratkim crtama da kažem o svojim knjigama. Ali, naravno, u svemu tome ima dosta tajnih šifrovanih poruka, kodiranih poruka za buđenje duše ljudi. E, to je vrlo zanimljivo, kažete, ima tajnih kodiranih poruka. Kako to čitalac dekodira, to što vi kažete da pišete u tajnim kodovima? Pa svi koji pokušaju da me razumeju logično i racionalno, izgube put. A onaj koji pokuša da me dekodira te moje knjige dušom svojom, on će pronaći. Jer zaista kada govorite o duhovnosti ili o nekim tajnama ili nekim spoznajama, logikom i razumevanjem ne možete to, nemoguće je shvatiti. Zato ja pišem kroz simbole, brojeve i slike. Jer slike su u stvari po meni nešto što otključavaju našu dušu i te simboli. U nama je upisano sve, u našoj duši već postoje sve to što ja u mojim knjigama pišem i jednostavno otključavam duše, jer zaista je potrebno primiti svetlost u sebe. Oni koji vam kažu da je svetlost u njemu, oni lažu. Treba se otvoriti da bi dobili svetlost. A koliko je to teško ili lako? Pa ja mogu na ličnom svom iskustvu da vam kažem, ja ništa o ovome nisam znao. Znači, evo, ovo je kraj 2012. prva knjiga mi je objavljena, znači 2013. bukvalno 6 godina. Iz ovih 6 godina sve je ovo nastalo. Do tada sam bio neki biznismen koji se bavio ciframa, brojevima, jurcao poslove, jurcao zaradu i onda je samo to došlo na Hilandaru u mene. Otvorio sam se, proplakao sam i samo je počelo da kulja u mene znanje i jednostavno ja to znanje prenosim kroz svoje knjige. Kažete, kriju tajne poruke. Kakve su to tajne? Koje su to tajne? Ko smo? Ko smo mi? Ko smo mi? To je poruke. Kako doći do svoje duše? Kako pronaći svoj put. Ono što ljudi mnogi zaboravljaju, znači nismo ovde slučajno. I većina nas traga ko smo, zašto smo došli ovde, kuda idemo, šta treba da radimo, ali mali broj ljudi razmišlja o tome, o onom najvažnijem pitanju, kuda idemo nakon smrti, nakon fizičke smrti. Za smrt jednostavno ja mislim da ne postoji. Ne samo da mislim, nego i znam da ne postoji. Na ličnom primjeru sam se uverio u to. Jednostavno prelazimo u neku drugu dimenziju, neki drugi oblik života, ali smrt kao smrt ne postoji. Mi smo beskonačno, besmrtno biće. I onda jednostavno pokušavam ljudima da kažem da kroz ljubav, ako naučimo da govorimo, ako naučimo da pričamo, ako naučimo da se molimo, ako naučimo zahvalnost, ako naučimo da radimo to što treba da radimo, put će nam biti lak. Ali sve to što učinimo u našem životu, sva ta dela, moraju da imaju i nastavak nakon naše fizičke smrti. E, to je taj put koji želim da pričam ljudima. Pazite šta radite. A dobro, sad na osnovu ovoga što ste vi i rekli, koliko to onda ima religije ili vere u svem ovome što vi pišete? Naravno, religija i vera nisu ista. Vera je lična, može da bude vera lična, i vera izlazi iz nade. A religija je dogma, kanoni, koji se slede i mi u pravoslavlju ili bilo kojim religiji postoje kanoni, postoje dogma koje se sledi. Međutim, vidimo u poslednje vreme da se sve to menja, da se to ističe nešto novo. I tu je jedan veliki problem. Danas veliki broj ljudi ne može da pronađe samog sebe
tim religioznim osnovama ili shvatio da nešto neštima. Mm-hmm. Ono što je naš slavni glumac Stevo Žigon rekao, veronauka ne može da postoji. Jer vera je u stvari dogma, a nauka, nauka se zasniva na sumnje, a vera, mm-hmm. ako je religijska ispravlja, to je dogma, nema sumnje. I onda imate jednu reč koju nema sumnje, ima sumnje. Tako da ja mislim, uvođenjem veru nauke u školu, u stvari ubačenjem vruć krompir u ruke, da istražujemo religiju. I onda kada smo počeli da istražujemo religiju, onda vidimo da to baš i nije tako kako su nam rekli, da se sve menja i onda su ljudi zbunjeni. I zaista je teško pronaći taj pravi put i pronaći se u religiji i u veri. Jer vera je put u sebe, ta duhovnost put u sebe. Ja kroz svoje knjige pišem dobiti druge oči svoje. A to dakle, je neko... više ima vere u vašim knjigama nego religije. Jer pa, sam u stvari, ja bih više rekao, jeste vera, ali to je duhovnost. Mm-hmm. Duhovnost je taj put u nas. I kažem, ako kažem druge oči svoje, vi ćete u slovenskoj mitologiji to pronaći kao ono crno sunce. Kada čovjek prolazi kroz to crno sunce u sebi, da bi mogao da vidi sve oko sebe. A to je isto u hrišćanstvu pronaći Hrista u sebi. Pronesi tu Hristovu veru u sebi. Mm-hmm. Prema tome, sve religije u suštini govori na jedan sličan način i ta naša stara srpska religija, da je jednostavno ja se vraćam dosta na mitologiju i izučavanje te mitologije, dosta znanja može da nam da. Dosta znanja. Zato ja sam pristalio te vedske hrišćanske mm-hmm. religije ili izvornog hrišćanstva, kako bih rekao, ako bi mogli da se vratimo izvornom hrišćanstvu, pravo. A vede samo po sebi znamo da znači znanje. Jer ja mislim da Srbi jesu vede. Dobro, ali kako onda definišete život? Sad ste malo pre rekli da nema kraja, ali tako? Da nema kraja. Ne postoji smrt, ali tako? Ne postoje, beskonačno. Da, da je beskonačno. Pa kako onda definišete život? Pa, gledajte, jer ga definišete, pretpostavljam, nažalost nisam stigla da pročitam vaše knjige. Život je jedan put. Život je nešto najbolje što nam je dato. Uh-huh. Jedno iskustvo kroz koje mi prolazimo. Ima početak, ali nema kraja. Jel dobro razumem? Pa ne znam, negde je počelo nešto. Uh-huh. Ali u suštini, ajde, zadržat ću se na onom što je rekao naš sveti Nikolaj Velimirović. Dobijemo ovih 60, 70, 80, par desetina godina. Uh-huh. Da zaslužimo večni život, a mi se igramo. Znači, život nam je dat da zaslužimo nešto još više. Ako mogu da definišem život kao takav, mm-hmm. onda ga mogu da definišem ne samo kao da je ljubav, jer imamo i u Vinčanskom pismu život je ljubav. Ljubav, šta je ljubav? To je ta večnost koju mi tražimo, spoznajemo i kroz vreme, putujući kroz vreme. Ili život jeste putovanje kroz vreme? Da, a ljubav je valjda večna, ali tako? A ljubav, pazite, sada... kaže, definiši ljubav. Ko je definisao ljubav? Pa možda je Justin Popović kroz onih 30 vrlina objasnio najbolje šta je ljubav. Nek uzme ljudi da pročitaju Justinu Popoviću i kako je definisao ljubav, ja bih se zadržao tu, jer sve ostalo je pesnički bih mogao da kažem. Dobro, da li je onda vreme koje je to tih nekoliko desetina godina koje provodimo, naš život, jel tako, naš život, da li je to blagoslov ili prokletstvo? Za koga je blagoslov, za koga je to prokletstvo? Kada shvatimo da je vreme u nama, onda je mm-hmm. to blagoslov. A prokletstvo je ako ga shvatimo da je to nešto iza nas. Jer dok ne dobimo te druge oči svoje i shvatimo da je vreme u stvari vibracija i oscilacija ili četvrta dimenzija o kojoj jurimo, šta to znači? To znači da majka zemlja i otac nebo šalju nam te vibracije. Jednostavno vidite u poslednje vreme da je sve više i više ljudi se raspada. Duhovno se raspada i psihički se raspada. Zašto? Zato što se menja sve. Pitajte bilo kojeg fizičara, reći će vam da šumana rezonanca nije više 7,8 Hz, nego se podigla na 13. Pitajte druge fizičare, reći će da nešto iz kosmosa stiže u obliku nekih čestica, svetlosti i ostalo. I kažemo, čekajte, pa se ljudi raspadaju zato što Bog nam šalje nešto da se raspadaju. Ne, majka i otac nam daju ljubav. Ali ta vibracija ljubavi se toliko pojačala da jednostavno u današnje vreme svi ovi ljudi koji su, čije se dela zasnivaju na laži, prevari, krađi, mm-hmm. oni se raspadaju. Ali zato je veliki broj ljudi koji ne može da prihvati tu ljubav u sebe i oni se raspadaju. Opet se vraćam na naše
te stare, iskusne, pametne, mudre, sve te ljude, što je Nikolaj Justin Popović to rekao, što više božanske ljubavi primite u sebe, to će više da postajete Božji čovek. Prestajete da budete sluga Božji, postajete drug Božji. A među drugovima se deli. I tako ljudi zaista spoznaju. Što više unosite u sebe Božje ljubavi. Ali kako, gospodine Nikoliću, moram to da vas pitam. Nekako imamo utisak, mada uvek govorilo se da su sva vremena teška i nose neko svoje teško breme, ali sad nekako se stiče utisak da su zaista došla neka teška vremena, da se ljudi pokvarili. Ne govorimo o Srbiji, govorimo uopšteno, generalno. I kako sada vi, vidim da ste optimista na osnovu ovoga što sam o vama čitala i slušala, vidim da ste vi zaista optimista. Kako vi, zašto verujete da dolaze bolja vremena? Kako? Kad sada imamo utisak da kao nikad gore nije bilo, ljudi nikad gore nisu bili, nikad zla nije više bilo na... Ja uopšte nisam optimista, ja znam. To je velika razlika. Dobro. Malo pre sam vas čuo, rekli ste ubeđeni ste i sad ste rekli uvereni ste. Ja sam prestao da budem ubeđen za bilo koga ubeđujem u nešto. Ja ga uvodim u bedu. Ili rećemo da ga uveravam, da ga vodim u neku svoju veru. Ja znam. Ja jednostavno znam. Znači, dobio sam tu moć da vidim. A kada ste dobili tu moć? Pa dobio sam na Helandaru. Tad se prvi put pojavila 2010. godine. Do tada nisam znao da napišem razglednicu. I jednostavno na Hilandaru sam proplakao i to je krenulo. Krenulo je da ulazi nešto u mene, da sve knjige koje pišem, jednostavno pišem duhom i tako su mi nazvali pisac koji piše duhom. A onda, dobijajući i razumevajući sve te knjige, šta sam napisao, verujte mi, čak i objavim knjigu da nisam svestan, posebno Lanac ljubi koja je prva knjiga i ona je danas najprodavanija. I ta Vinčanska kabala koja je šifrovana knjiga razumevanjem Vinčanskog pisma i srpske azbuke. Da, to ćemo posebno, žela bi da to posebno objasnite. Jednostavno, dobijate sve više i više zato što se služite rečima koje su u stvari slovo ljubave. Ako vi širite ljubav i dajete ljubav drugim ljudima, vama se vraća stostruko. Ja sam grešio, znate, u svim tim svojim pokušajima da pokažem ljudima kako dati ljubav, predati ljubav. Ja sam se cedio kao jedan sunđer i ostavite ga na Simsu posle da se skroz osuši. I onda sam shvatio da je to velika greška, da ja jedino što mogu da uradim je da propustim ljubav kroz sebe i da je pojačam. Shvatio sam se ljudi pojačivači te energije. Šta god vi davali iz sebe, vama će se vraćati stostruko. Ako dajete zlobu i nešto zlo iz sebe, to će vam se vratiti. Ako dajete ljubav, ona će se vraćati. A ljubav je informacija. Ljubav je informacija i te informacije jednostavno slušajući intuiciju, naučujući da slušam intuiciju, jer molba je naša obraćena Bogu, a odgovor ide kroz intuiciju. To naše unutrašnje ja, kako god ga nazvali, posvesno, svesno, nesvesno, više ja, ne znam nija kako se gleda, ono vas neće nikada prevariti. Ja verujem i kroz vaše iskustvo da nikad vas nisu ljudi prevarili u intuiciji. Prevarili ste sami sebe kad ste poverovali ili hteli da ne verujete u to što znate. Da. Hajde da ipak spomenemo ove knjige. Vi ste dve knjige. Prva je Lanac ljubavi, je li tako? Da, prvo je Lanac ljubavi, to je priča koja prati život čovjeka 14. i 15. vek. Ima tu dosta istorijskih ličnosti i događaja. Naravno, lik je izmišljen. Njegova borba sa tamom, sa demonima. Jednostavno nije teo da sluša svog anđela, jer ono što ljudi greše i vidim danas veliki broj ljudi koji pokušava da budu life coachi, da uče druge kako da žive, to je velika greška, jer nikoga ne možete naučiti, možete samo da učite od ljudi međusobno, ali da naučite nikog drugog ne možete, jednostavno sami ste svoj gazda života. Tako je i on uspeo da, spajajući ženski princip u sebi, da dođe na kraju do produhovljenja. I u stvari ispod priče teče skrivena priča koja je data u knjizi i cela knjiga je urađena u boji. I knjige je radio Vuja Radovanović, naš slikar, slika, kako se to zove, strip crta, inače je arhitekta. Čovjek koji je prošle godine bio u San Diego, jedino dva
pozvana strip crtača iz Evrope. Mm-hmm. Ove godine dobio je Ninovu nagradu. On je radio mm-hmm. slike. I slike sam poslije 2 godine shvatio da su kodirane. Nisam ni znao. I onda kad sam rekao Vuj... Mogu da pogledam samo ako nije problem kako to izgleda i ako možemo i da pokažemo. Kada sam govorio Vuj, brate, vidi šta smo uradili, kaže kako, ne znam. Jednostavno to je prošlo kroz nas. Mm-hmm. Jednostavno je prošlo kroz nas, došlo i onda je nastao... Mogu da pokažem, nastao... primjer, ovo? Ne. Ne? Hoćete to je da... samo jedan deo. Aha. A što znam, recimo, može ovo. Evo, ovo je neki Vuk. Vuk, da, pošto je glavni ljudi Petar Vuk da. I... Ove, evo, 12 Vukova i 13 Crni Vuk. To je igra koja ima sve religije. Znači, mm-hmm. tu su i pravoslavni, hrišćani, katolici i ja. Muslimani, Srbi, Grci, Turci, Mađari. Jednom delu knjige se radi u Bečkereku, odnosno Zrenjaninu. Pisana je starozavetnim kalendarom. Naravno, samo godina rođenja glavnog junaka je data i hrišćanskom, jer je sve šifrovano i kodirano da bi se izračunalo posebno brojevima. E sad, ta vinčarska kabala je i tu izazvala velike polemike zašto Milane kabala, to je jevrejsko, mm-hmm. ali možda je provokativno da bi ljudi saznali da nije jevrejsko. Kabala je mnogo starija, jer ajde da odgovore svi ljudi ovdje, ja ne znam da će si jedan naći da mi odgovori zašto lije kiša kao iz kabla. Mm-hmm, svi da. To znamo, a ne znamo zašto lije kao iz kabla. Kabla ili kibila ili cibila je keltska božica, a kod nas je to Semiramida ili Serbona, Artemida u Grčkoj. To je Sirius, u stvari odakle je došlo znanje. Odakle je došlo rođenje čovjeka, to kad se ispituje mitologije i ostalo. Sad će neko reći kakve veze ima hrišćanstvo i ostalo. Da. Ja sam pisac, ja nisam sveštenik. Ne pozivam nikoga da sledi moj neki put. Jednostavno, eto, ja ljudima dajem... Predajem ono što dobijam, a svaku nek istražuje, pa nek traga. Neka dešifruje. Neka dešifruje, nek se igra. Da. Dah bronzane tračanke, je li tako to? Dah bronzane tračanke je posljednja knjiga u suštini. Mm-hmm. To je zbirka kratkih priča o ženi dami. Jer ja verujem i pripadam jednom grupi ljudi na kojima se, koji zajedno, i ja zajedno sa njima radimo na jednom novom sistemu srpskog društva koji smo nazvali matrijarho-fokalni patrijarhat, jer verujemo da dolazi žensko doba. Dešifrujte mi to. Pa to je civilizacija koja će se zasnivati na ženi. Dobro. Na ženskom principu i ženi uz pomoć muškog. Matrijarhat je nekada postojao. Da, ali ovo je sada spoj matrijarhata i patrijarhata, mm-hmm. muškog i ženskog principa, s tim što verujem da su žene dobile ovaj rat pod znacima naroda, ne dobili rat, šalim se, muškarci su izgubili, žene su upile muški princip, a muškarci nisu upili taj, i zato danas imamo veliki broj problem upravo s toga. Ali greše i žene i muškarci. E, taj novo društvo će se zasnivati na razumevanju. I u stvari, Dah bronzane tračanke govori o tome i ja sam na kraju te knjige pokazao jedan simbol, simbol sunca ili jednoglavog orla sa duplim krilima. Šta to znači? Kroz sve svoje knjige provlačim simbole, vraćam te stare simbole koji su nekada bilo u vinčanskom pismu. Mm-hmm. Jer laž je bilo da je vinčansko pismo nije bilo pismo, odnosno istina je. Istina je da je bilo pismo, ali je bilo više od toga. Mm-hmm. Ne samo pismo, nego više, simboli. Simboli koji nas povezuju direktno sa univerzumom. E, razumevanje tih simbola je u stvari vraćanje. Tako da kroz knjigu Dah bronzane tračanke, da sam rekao da se čita 40 dana, mm-hmm. zašto 40 dana? Jer se dekodira DNK. Za 40 dana se dekodira DNK, za 40 se ponovo kodira. Mi se vraćamo sami sebi. I vraćamo se onom onoj osobini čoveka, posebno žene, nežnost. Jer sam siguran da novo doba prolazi kroz ženu damu, njenu čežnju i njenu nežnost. Žena dama će roditi novu civilizaciju. I mi moramo negovati ženu damu. Jer je žena nešto što reče naše prijateljice malo pre, iznad čoveka. Data je kao pomoćnik čoveku, a napravljena je mnogo bolje, mnogo izvornije, mnogo jače. Muškarcu je potrebna žena je potrebna muškarac. Samo te dve osobine čovjeka ga čine jedni, muško-ženski princip. I to je jedan razlog da kažem u nekoj svojoj priči, džabe tražite drugu svoju polovinu. Sve dok ne uvidite dve svoje polovine u glavi, muško-ženski princip, dok ne shvatite ko ste, nećete naći drugu osobu. Ili ona je ta isto.
I ona ima dve ličnosti u sebi. Dva principa, dva stava. Da. A kako po vama bi trebalo da izgleda to novo vreme? Ne samo po meni. Mi zaista nisam... Nemam ovlašćenje da pričamo dakle, o tome šta se... Da uporedimo sa ovim, kako bi to sad trebalo da bude drugačije, da bude tako lepo kako vi govorite? Pa kao prvo, znači, mi se vraćamo sabornosti. Pravoj sabornosti. I izvornoj srpskoj sabornosti, gde svako ima pravo glasa. Mi moramo da napravimo jednu duhovnu vertikalu, gde se zna ko je šta. I ja bih nazvao ih i materijalni horizontalu. Šta znači materijalni horizontalna? Ne može nam biti ministar keramičar. Znači, mora da budu ljudi od znanja, ali s tim da i ovaj koji čisti ulice, primjer radi, ne kažem da je to najgori posao, da čisti, onaj koji čisti ulice, da se zna, da se i on poštuje. Morat ćemo imati kosmički moral kod svih onih koji žele da vladaju u ovom materijalnom nivou i na jednoj duhovnoj skali da napravimo jedan potpuno novi način razumevanja duhovnosti i vođenja društva. Po nama, ljudi, ovi osnovni poslovi koji će biti najbolje plaćeni, bit će vaspitačice. Biće učiteljice. Jer su to druge majke. Žene ne bi trebalo da radi do 4 godine života dete, do prve 4 godine. Dete se formira kao ogledalo svog roditelja. Ono mora da nauči materni jezik, ono mora da dobije lično obrazovanje od majke i od oca. Zato, ljubavim. Da. Ljube, pa sve. Da. Tako da, jednostavno, ja kroz sve svoje knjige najavljujem to, u stvari kao kroz dobijanje 600 ljudskog čula. To novo društvo će dobiti 600 ljudsko čulo. Šta je 600 ljudsko čulo? Razumevanje emocije i osjećanja. Ako ja budem razumeo svoje emocije i osjećanja, ja neću napadati drugog čovjeka. Nema osuđivanja. Razumevanje. Ako je pogrešio neko, hajde da zagrlimo, hajde da mu nabrojimo sva njegova dobra dela koje je učinio do tada, a ne da ga kritikujemo zbog onoga što je učinio. Znači, novo društvo mora da se vrati vinčarskoj civilizaciji. Ono što je vinčarska civilizacija, znamo da je bio matrijarhat, ali ne znamo tačno. Možda je to bio matrifokalni patrijarhat, gde su žene vladale uz pomoć muškaraca. Ne kažem da će sutra žene samo vladati, nego ženski princip, taj ženski princip duhovnosti, razumevanje. Da dete koje dolazi od Boga, nemoj neko da mi kaže da je današnji Mercedes lošiji od onog od pre 50 godina. Naravno da je bolji. Ali ako ga vi terate 300 na sat ili preko nekih rupa, ono će se raspasti, tako isto dete. Ne možete da sipate umjesto benzina, da sipate kerozin u taj Mercedes, ono će se raspasti. A danas imamo upravo to. Mi sipamo kerozin u našu decu koje se raspade. Sipamo i pogrešne misli. Jer čovjek je u suštini ono što ulazi i ono što izlazi iz njega. A šta ulazi u nas? Osim hrane, tečnosti, vazduha, ovo što udišemo, ulaze misli, ulazi znanja. I danas su pogrešne. I bez informacija. Mi smo zatrpani informacijama. Mislim da nikada nije bilo kao danas... Da je čovjek bukvalno bombardovan informacijama. I to se namjerno radi. Jednostavno, to je trovanje čovjeka. To je trovanje čovjeka. Primamo potpuno nepotrebne informacije. Dali smo svoju slobodu drugim ljudima u ruke. I to je jako opasno. I znate šta su nam ponudili? Nadu koja je lažna. Iz te lažne nade, bit će bolje, uradit ćete ovo, uradit će, ja ću vam objasniti ovo, daću vam ovo, stavit ću. To je nada koja je data lažna ljudima. A zašto? Zato što ljudi od te lažne nade prave veru. I oni veruju u to. A ono se sve zasniva na laži. Sve što se zasnivalo na laži je uništeno i ispropalo. Novo društvo mora da se zasniva na znanju, kosmičkom znanju. I verujte mi, znači, pripadam onim ljudima koji na prvo mesto stavljaju znanje. Kosmičko znanje. I ko želi da mi ubedi da to ne postoji... Kako doći do njega? Pa, znanje se dobije od više sila kada čovjek zasluši. I verujte mi... Koje su to više sila? Bog. Bog. Njegovi pomoćnici. Anđeli. Vi ste to dobili u Hilandaru. Ne mogu da to objašnjavate. Ja to za sebe ne mogu da tvrdim. Najgluplji bi bio čovjek onaj koji kaže da je mudar. To on tek ništa ne zna. Znate, do istine je put dalek, ali Isus je rekao, ja sam istina, put i život. Ako mi sledimo Hrista, Hrista u nama, Boga čoveka i tragamo za Boga čovekom, mi ćemo ići na tom putu.
biti na tom putu. Ja učim, ja verujem da svi mi učimo kroz život, ali treba paziti od koga učite. Sada će neko reći od koga ti učeš, Milane, pitaćete me to. Ja učim od svih ljudi. Od svih ljudi učim i svaki čovjek koji dođe u moj život, on je moj učenik. A ja ili učitelj. Zavisi šta. I znači, učite od ljudi, samo od ljudi. Verujte mi, učim najviše od dece. Ta mala deca su neverovatne. U dve rečenice nam sve kažu. Znači što su neiskvareni, još uvijek nisu uspeli da se iskvare. Čisti, nevini, deca. On će ti reći, da li dete zna koje boje kože, drugo dete, igra se, on je moj da se igra. I mi treba da se igramo u životu. Znate šta su nam naučili? Radi da bi imao. Pa nije to ljudski vek, da bi ja radio samo da bih imao. Pa nije. Moj je ovdje put da bi naučio, da bi se prosvetlio, da bi shvatio ko sam, da bi shvatio šta imam u sebi, da bi došao do tog božanskog. I malo prije kad sam vam rekao da su emocije i osjećanje šesto ljudsko čulo, vraćam se na učenje Nikole Tesle, da sam pročitao tekstove njegove intervjue koji je rekao da ne postoji slobodna volja. On se dugo pitao kako je moguće da ne postoji slobodna volja kad je sve slobodna volja. Moja je slobodna volja da dođem večeras ovdje da pričam sa vama. Ali na kraju sam došao do toga šta je on to rekao. Postoji tih sedam nivoa čovjeka gdje kaže materijalni, duhovni, astralni, etarski nivo, emocionalni, mentalni i božanski. I tačno je to kada čovjek dođe na taj emocionalni nivo, kada shvati emocije drugih ljudi, kada shvati kako ja ih delim emocije i osjećanje, emocije srca i osjećanja duše. Možda je to pogrešno, ali tako sam ih ja podelio. Kada dođete na taj nivo i dobijete jedan mentalni sklop, a Tesla znamo gde je bio, on shvata da je sve božanska volja. I zaista ovo kad kažemo, pa čekajte, zlo ovo oko nas, ko to čini? Bog? Ne, ne čini Bog. Čini nečastivi. Ali na kraju Bog se smeje, kaže čini ti sve za mene, ja ću na kraju da saberem. Da, malo pre ste rekli, sad već kad ste spomenuli nečastivog, malo pre ste rekli da ima dosta mitologije u vašim knjigama. Negde sam čula da ste govorili, ali hajde da ne spominjemo možda tu seriju, koliko ima satanizma oko nas i koliko ima tog nečastivog zapravo oko nas. Pa, jednostavno... Da li je to neprekidna ta borba između dobra i zla? Da, neprekidna je ta borba između dobra i zla, s tim što sve više i više ljudi danas shvate da izgleda mi živimo u tom krajnjem vremenu, što i oni te druge stvari najavljuju uporno da je to krajnje vreme. Kraj sveta. Sve izgleda kao krajnje. Oni lepo kažu, ponavljaju, to je krajnje vreme, da ćemo mi da dođemo na vlast. Ne bih želeo što kažete vi da dajemo reklamu za sve te, ali jednostavno izgleda da svi više ljudi to razume. Ja često zaspijem noću uključujući, slušajući poruke naših svetih otaca, staraca i ostali. Verujte mi da ono što su pre 40 godina oni govorili, možda je bilo to nerazumljivo za tadašnje shvatanja na naučnom. A danas kada znate kvantnu fiziku i kada znate neke nauče, shvatite da su oni jednostavnim govorom današnjeg čovjeka objašnjavali kako funkcioniš svet i govorili o ovom vremenu koje dolazi. I u stvari ovo je vreme gde ostaje čovjek jedan na jedan sa svojom dušom. To raspadanje svega što je dovelo, ja ću navesti primjer recimo od Varšavskog pakta, Sovjetskog saveza, Jugoslavije, Srbije, pa su se raspadali familije ovdje kod nas, pa se porodi se raspada i vidimo na kraju čovjek se raspada. I ostaje jedan na jedan sa dušom. Kažem, da li je to ovaj zla, tame ili Boga? Pa jeste od demona, od đavola. Ali Bog kaže, ok, ti činiš delo za mene, ja ću saznati koji su ti. Probrćeš sve za mene i završit ćeš opet moj posao. Tako da je sve Božja volja na kraju. Mi se moramo prihvatiti toga da je zaista ovo vreme sadašnje gde moramo da pazimo na svoje reči. Gde moramo da pazimo da nikoga ne osuđujemo. Gde moramo da pažemo da drugima pružimo milosrđe, pomoć, toplu reč ako ništa drugo, zagrljaj. Gde zaista moramo da prihvatimo tu ljubav. Opet to kaže moramo, ali nema nam druge. Jednostavno, to je tako. A da li je po vama televizija vražija rabota? Vi ste ove nekoliko puta izjavili da niste baš ljubitelj. Ne, ja... Pa da, ja jednostavno... Kako to? Ne gledam što manje... I ne samo televizija, nego uopšte
internet? Pa svuda se gledate. Mediji uopšte. Koliko smo mi u vražje i raboti i pod uticajem. Da li znate šta je 5G mreža? Kako? 5G mreža koju sada upravo. Da, da. Pa ona, jednostavno, to vam je potpuno zarobljavanje svetlosti. Mm-hmm. Jer ako ljudi i ovi ljudi od tehnike znaju kako radi televizija, mm-hmm. kako radi radio, kako radi televizija, kako radi internet, radi na zarobljavanju svetlosti, fokusiranje, prebacivanje u boje, prebacivanje ovo, jednostavno zarobljavanje svetlosti. 5G mreža je zarobljavanje potpuno lunarnog astrala, da niko ne može na duhovnu vertikalu da se spoji. Znači, to nama uvaljuje. Prema tome, nije samo televizija loša ili kao loša samo po sebi, nego ono što se čini sa njom. Znači, ja mogu da gledam, ja gledam televiziju, volim da odgledam dokumentarni program, nešto, da odgledam kviz, da naučim nešto, emisije, da možete naučiti dosta od pametnih ljudi koji imaju šta da kažu, zašto bih ja izbjegavao to. Ali ako treba gledam američki film gde onaj pobije 1000 ljudi ili krv šilja na sve strane ili neka laž koja se poture ljudima kao najveća istina, pa to ne bih želeo da gledam. Ali sve manje ljubavnih i filmova i komedija, sad već kad ste spomenuli, ja ovako kao filmofil mogu to da kažem. Ne znam. Sve je manje ljubavnih filmova i komedija, a sve više ovih sa nasiljem. Pa upravo je to ovo što... Znači, gledalci su navikli da se uključuju ove razgovore sa gostima, tako da pretpostavljam da nemate ništa protiv da uključimo i gledalci. Poštovani gledalci, evo, ako želite da se uključite ovaj zanimljiv razgovor sa gospodinom Milanom Nikolićem, nisu samo knjige, ali tri smo samo nabrojali, ostalo je još tri, ili predstavili, nego uopšte o pogledu na život i svemu ovome o čemu govori gospodin Nikolić, broj telefona 021-522-7-3-3, ali pretpostavljam da već znate. Dakle, rekli smo za lanac ljubavi. Tračanku smo spomenuli. Žig vrelih kabalu, da, to smo isto spomenuli. Tu bi se zadržao. Dobro. I zašto? Zato što to je tajni kod moje knjige. Ništa ne brojim. Deveka i šestica obrnuta. Da, to vam je na naslovu, to vam je ovo. Svi su ljudi videli na ikoni Isusa Hrista, ali ne znaju šta znači. Ovo vam je mudra koja znači daje vam svetlost. I u suštini, na ovaj prst se stavlja prsten, ili tako? Da. Venčava se muško i ženski princip. Ovaj prst predstavlja čovjeka muško i ženskog principa, zato se na ovaj prst stavlja prst. Ovaj prst je sam Bog. Tako da je ovo spoj čovjeka sa Bogom. A kada pričamo o Tesli, opet se vratimo i kažemo, Tesla je rekao da je tajna broja, ako budete saznali tajnu broju 369, saznaćete kako funkcioniše svet. Sada imamo celu tu jednu priču kako 369 na matematičkom, na globalnom planu. Međutim, imate i ovoj mudri tri prsta, ovo čini šesticu, a ovo čini devetku. I spajanje. Znači, u svetlosti je tajna. Da. Dobroveče, izvolite. Halo? Dobroveče, gospodine, izvolite. Pozdrav iz Rulovata. E, iz Banata. Da, stio bi pitan vaše gosta, pita sve tu o, kako se zove, silama ovim velikim, nekim nadprirodnim i ovom, onom. E sad, ako pogledamo ove naučnike Keplera, kako se zove, Darvina i njihove teoreme, onda ispada da oni su gluposti pričale, mislim, jer to se kosi jedno s drugim, da li? Sad je šta je stvarnost, Darvin ili ovo mrtve duše, žive duše. Dobro, dobro. Da, hvala vam, da, eto. Hvala vam. Govorio je gospodin Nikolić, vera, nauka, da to nekako ne ide jedno s drugim. Hajdemo ovako, znači ja se zaista družim sa dosta naučnicima. Ako uzmemo fiziku, u fizici je 80% teorija i hipoteza. Samo 20% je dokazano. Znači, nauka koja je nama servirana, ne mora da znači da je nauka do koje je neko došao. Dosta toga što je naučno, evo upravo je gospodin spomenuo, Darvinova teorija, ali i dalje teorija. I danas se vozi kao teorija. I prihvaćena je kao teorija. U fizici teorija. Sve je prihvaćeno kao teorija. Znači, neko se dogovorio da je tako. Neko se dogovorio tako. Što se tiče religije,
Pa pogledajte, od 70, neko kaže 200 evanđelja, 4 su prihvaćena. Pa od 313. od 300 kad je bio u skup u Nikej, pa sve do 350, sledeće tačno ne mogu se setim, pa do danas vidjet ćete da je to menjeno, kako je nekom odgovarano. Zato kažem, mi mora da se vratimo znanju. A znanje, ne mora da kažem da sam ja rekao znanje, nego to mora da se sedne, da ljudi dođu do pravog znanja, da spoznaju pravo znanje, da vide šta je znanje, a onda ćemo nauku da spojimo sa duhovnošću, ono što je Tesla rekao, za 10 godina ćemo napraviti, za 30 godina ćemo napraviti kao za 300 godina. Jer dok se nauka ne bude spojila sa duhovnošćom, mi ne znamo šta je tačno. Uglavnom su to hipoteze, teorije, neko rekao pa se ostali dogovorili. Ali zaista je tako, mislim. Dobro, pošto nam vreme curi, hajte da još vidimo ove tri knjige. Ovo je Žig Vrelih Husena, je jako zanimljiva. To je zanimljiv naslov. Duhovna erotska priča. Mm-hmm. Ispovest muškarca ženi koju znači, voli. Znači ima i erotike. Ima erotike i gledajte, ja sam se tu držao jedne priče gde je Justin Popović dobro, rekao da će... Imate ovaj muško-ženski znak. Da, ali taj zadnji znak je mnogo, mnogo važniji, mm-hmm. taj pozadi. Jer i tu šestica nije... Ne, pozadi na korici. To dobro. Je geometrijski prikaz broja 64 kako se spaja muško-ženski princip. Kada se podigne, to je u 2D, kada se podigne u 3D, to vam je torzijono polje. Mm-hmm. A u suštini duhovna erotska ispovest muškarca prema ženi, kako je 7 godina tražio u drugim ženama, ima 9 erotskih scena. 9 erotskih scena su 9 arhetipova žena. U svakom arhetipu žene imate po jednu vrlinu ljubavi po Justinu Popoviću. A Justin Popović je rekao da će doći vreme kada će ljudi jedno drugom biti ispovednici. Tako da sam ja dao knjigu da kroz erotiku, onako erotski nabit, gde nema lascivnih reči. I verujte mi, jako je teško opisati tako nešto. Rekao sam, 13 kila sam umršao da sam 3,5 meseca samo ispisivao ovu knjigu. Ta knjiga u stvari pokazuje vama da svi postajete ispovednik i kroz emocije, kroz osjećanja, kroz misli, saznajete ko ste vi. Jer glavni junak moje knjige je svest, njegova draga je život i oni se prizivaju kosmičkoj energiji ljubavi da dođu da zajedno sa njom izglede novi univerzum. Imamo nekoga na vezi, pretpostavljam da je bio strpljiv gledalac. Dobroveče, izvolite. Halo, da li ste još uvijek tu? Halo? Režija, da li imamo nekoga na vezi? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Htio da kažem to vašem gostu da što kaže televizija. Televizija što je lavi. Znači, ako gledaš sve sve ti lavi. Ona druga stvar je, kaže, da treba učiti. Ako možda plagiraš diplomu, ne treba da učiš. Ona treća stvar da kaže, ne treba samo raditi. Nije samo raditi, pa raditi. Ja znam da je rad stvorio čoveka. Jedino ako si neki biznesen ili političan, pa ne treba da radiš. Znači, ako mogu da živiš. Ako ne radiš, znači ne možda živiš. U vaše dušu, ako ne radiš, ako radiš, nemoj da živiš, ako radiš. Prema tome, ja znam da rad svoje čovjeka, a ne treba samo raditi pa raditi. Dobro. Nisam prvo pitao. Da, hvala vam, oko televizije je nešto, ali ovo drugo mi je zanimljivije, da li je rad stvorio čoveka, da li je to... Nismo se tu najbolje razumeli. Ja kad kažem rad, smatram da je rad delo čoveka. A raditi. Mi živimo u najvećem vremenu gde nam je lažna sloboda. Data nam je lažna sloboda i od našeg rada žive neki lagano. Ja želim da kažem, nije da radim od jutra do mraka da bi stekao, jer verujte, oni koji kradu, oni imaju. Ovaj čovjek koji radi, on će steći i daleko od toga da neće steći nešto svojim radom. Stvar je u delu. Naše je delo rad. O tome se, neću ja sedeti i čekati raditi, da mi nešto nego pa ne delati. Raditi, nego delo. Ali rad kao rad od jutra do mraka i da radite za 20-30 hiljada dinara da neko tamo zarađuje na vama, to je greška i to je podvala. U tome je podvala. Da. Još ove dve knjige da predstavimo i da ne zaboravimo ovaj dešifrovanje srpske alfabetike. Ovo je u dahu izdaha, zbirka kratkih priča, citata i... Dobro.
pesama i dnevnik duše koja zaista, ja kažem, raspravljao sam knjiga, ovo je zaista moj dnevnik duše. I u toj knjizi mnogi ljudi su... Pa jeste, to je dnevnik moje duše i te citate, pesme i kratke priče, ja prosto nisam mogu da verujem da takva jedna knjiga je razgabljena, njen tiraž, ja trenutno nemam, da su se ljudi toliko pronašli u toj knjizi, jer verovatno vodi ka putu, ka duši čoveka, kroz te kratke priče, malo pre ste baš i spomenuli to, vreme je u tebi, to je ta kratka priča koja se nalazi u ovoj knjizi. I taj dnevnik moje duše, u stvari je odgovor možda i za... sve nas, jer mi smo svi jedno. I svi možemo na tom nivou da se razumemo, kad dođemo na nivo duše. U stvari na nivo kad dođete na neki nivo kvantnog uma, kako bih rekao, kad čovjek ujedini u sebi razum, um i shvati razum povezi sa srcem, a um povezi sa dušom, onda može da vidi, da dobija i ta tajna znanja i da vidi šire i dalje. I sad ovo što je meni možda najzanimljivije, gospodine Nikoliću, jeste to dešifrovanje. Je li srbske ili srpske azbuke, pre svega? Pa tu ja imam jedan problem sa lektorima, korektorima i verujte mi, za 6 godina, svake godine se ponešto menjalo u našoj lekturisanju. I sad šta se dešava? Ja ne mogu da napišem Bog malim slovom, sunce malim slovom, meni je to malo smešno. Ali s druge strane, lektor ti kaže kada pišeš ovako, kada pišeš onako. Sad, ljudi su sve izmislili, a onako, ja volim da to pišem iz duše. Kada pišeš iz duše, ne možeš da se baš to prenese onako kako bi svi lektori želeli. Što se tiče srpskog, ja mislim da je srpskog. Jer Srb, dešifrovanjem naše azbuke, razumevanjem naše azbuke, Srb je znači od te tri slova, što znači slovo, rc i buki. Ako bi to preveli na današnji jezik, SRB, slovo rci buki, značilo bi izgovaraj reči Božje. A izgovaraj reči Božje znači materializuj svoje reči. Jer čovjek može kroz svoje, to je vibracija ta koja je nama data. Znate, kad vidite one sumerske ili ne znam, bogovi pa drže oni šišarku, to vam ništa nije drugo nego pinelna žlezda. Oči, svetlosti, glas, vi imate vibraciju. Jednostavno, vaše misli, vaše povezivanje sa emocijom, sa umom, misli i vibracija stvaraju svet ispred vas. I zato je važno razumevanje naše azbuke. Tu dolazimo do tog pitanja šta je naša azbuka i zašto je sklonjena. Nedavno sam imao jedan skup gdje su govorili, kaže, Vuk Karadžić je to uradio. Ne, Vuk Karadžić nije uradio. Vuk Karadžić jeste imao te lažne ove sponzore i on je stavio da je jedno slovo glas. Jedno slovo, jedan glas. Međutim, nije ukinuo do negde, do posle drugog svjetskog rata, komunisti su sklonili našu azbuku, koja ide azbuk i vjedi glagol, je žive, tiže i tako dalje. I ja sam uspeo uz pomoć razumevanja sanskritskog jezika, grčki, bio sam 20 godina u Grčkoj, ruskog i našeg jezika, došao do naše azbuke, a u suštini odgovor sam dobio u ruskoj crkvenoj pesmi. Gde god sam tražio u Srbiji, čak sam slušao i naše istaknute naučnike i oni su svi završavali sa slovom u, uk, učenje, ali ne dalje. A ja sam u ruskoj crkvenoj pesmici našao uk fert hert, či der šašća, da se tako završava naša azbuka. I onda sam došao do kompletnog zaključka šta znači. I to mogu da sada kažem. Znači, azbuk je vjedi glagol, znači ovako, ja Bog vidim reči dela dobra, ja sam živa sila zemljenog prostora i znam kako ljudi misle. Naš oče, oprosti i reci slovo tvrdog zakona, pravilnog zakona, daj nama čašu znanja, uzavrlo leglo na zemlju odmah. Šta to znači? To znači da mi imamo u azbuci 2 ili 4, kako god hoće neko, možda bude 4 rečenice. Prve 2 Bog se obraća ljudima i bi reč, a druge 2 ljudi Bogu odgovaraju sa naš oče ili oče naš. Daj nam znanje sada. Ovde. Tako da je naša azbuka sama po sebi molitva. I zato govorim ljudima da je jako važno da naučimo da govorimo. Ne mora to da znači gramatički. Ja sam živio 20 godina u inostranstvu, znate, razmišljam na stranom jeziku i jako mi je teško u nekom govoru ili akcenat ili da pogrešim. Ali moje misli moraju da slede, moje reči moraju da slede misli. I da slede emocije. Ako one slede misli i emocije, ja ću stvoriti nešto, ja ću uraditi, napraviti. To je moj rad, to je moje delo. I ako ne znate da se molite,
I ako ne znamo molitvu kako da tražimo, barem pravilno govorite u smislu ovo što sam sada rekao. Ne gramatički, trudite se da bude gramatički naravno dobro, ali ako ne, barem se trudite to. I kada idemo dalje, e sad tu postaje ona priča da sam ja spojio azbuku sa vinčanskim pismom i svako 27 slova je srpskog današnje azbuke isto kao vinčanska. Ali ti vinčanski simboli, verujte mu, ta tri reda, došao sam do zaključka ispitivajući, tragajući i dobijajući dalje, da prvi red govori o makrokosmosu, drugi mikrokosmos, a treći red je u stvari kako se makrokosmos uliva preko mikrokosmosa u čoveka. I kako se rađa Bogo žena i Bogo čovjek. I to je upravo od Ukverther Čidžeršašća, koji opet izgleda neko namjerno sakrije od nas. Tako da, razumevajući azbuku mi i razumevajući simbole vinčanskog pisma i naše, ono što mi zovemo Čirilica, a ja je zovem ipak azbuka, dok se ne promeni, mi moramo da koristimo taj termin, dobijamo mnogo toga. Dobijamo zaista mnogo toga. I to je ono znanje koje protiče polako kroz nas. Znači, govorite ono što mislite. Ili ja sam Bog na zemlji ovde kada mislim. To je poruka azbuke. Jer je M srednje slovo misliti, prva ja Bog na zemlji ovde, sada, trenutno. Zato treba biti salost u sadašnjem vremenu, prisutan. A veliki broj ljudi, upravo malo pre što smo govorili, dopustili su da tuđe misli uđu u mozak, tuđe misli zaokupiraju srce, nisu prisutni, zato ne vide. Da. Nećemo se vraćati na televiziju koliko televizija tome doprinosi, zato što smo se približili samom kraju emisije. Dakle, negde na samom početku sam vas pitala odakle vam opšta ideja, inspiracija za to. Tu je 6 knjiga, da li spremate 7. knjigu? Šta je inspiracija za da. 7. knjigu? Joj, ja ne zaspremam i 7. nego i 8. Došli smo do jedne dobre ideje da napravimo jednu slikovnicu azbuke, koja je vezana za azbuku i za naše današnje pismo. A napravio sam jednu šemu za jednu novu knjigu koja je bila moderna bajka. Gde bi bilo mnogo kosmogonije, mnogo povezano svih tih nauka, mitologije. Da, to mislim da smo nekako malo zapostavili mitologiju, ali imamo još toliko vremena koliko zapravo ima u srpskom narodu mitologije i da li je to dobro ili loše? Ne, u srpskom narodu postoje mitologije, ali mi smo zaboravili sve i ne uče nas prava. Kao prvo, kad govorimo o mitologiji, znate, ja sam zaista ispitivao i grčku, i egipatsku, i sumersku, i našu, slovensku, ajde tako da kažem, ili srpsku, kako god želite. Mnogo toga je povezano, ali tu su hiljade i hiljade godine razlike i sada imate jedan bog koji je bio dobar, pa je bio loš, pa je ovaj ovako, jako je to teško povezati. Ali sa druge strane, ono što je meni jako zanimljivo, ljudi ne znaju srpsku mitologiju. Mi smo u toj staroj Jugoslaviji pričali Trigla, evo i Slovenci danas imaju tri vrha. Pa ljudi, Triglav je sveto trojstvo u srpstvu uvek bilo. Sveti Perun, ne, Svarog, kao vrhovni Perun i Svetovid. Imate Ljubljenicu i Ljubljanu dole ispod, to vam je čerka, Ljubljenica je bila čerka Boga Svaroga i Boga Žive. Imate Dubravo dole ispod Triglava, to je Dubravog, to je sin Svaroga Žive. Onda imate Vidim, ljudi, sada pitate ljudi šta je Vidim, veliki broj ljudi ne zna, pa to je Udine koji su Italijani prekrstili, Vidim je bio po Bogu Vidu. I onda krenete, mislim, čak tamo od Švajcarske, od Severne Italije, Toskane, pa stignete do Krita da sam ja 20 godina živeo. I onda vidite, na Kritu ima Servijana, Zervijana, Koleni, Svinjari, pa počnete istražujete odakle su došli, pa šta Srbi za sebe govore? Zašto su Vlašići naši bogovi? Zašto je Aldebaran, Deda Bog, Daš Bog? Pa onda Semiramida, Serbona, pa tu nema kraja. I onda je taj put, ta igra je jako zanimljiva. Ali naša emisija je ograničena i ima kraj, tako da moramo da završimo. Ja vam se zahvaljujem što ste bili večeras gost na televiziji Kanal 9 i evo što smo imali zanimljivu priču. Kao što sam na početku rekla, trudimo se da bar u oktobru u mesecu knjige, više govorimo o knjigama, manje o politici. Hvala još jednom i evo želim vam da svake godine bar još po jedne. Hvala i vama. Ovi gledalci koji su gledali mogu posjetiti moj sat izano.rs.
Pa, nek vide tačno šta radim, a 15. oktobra pozivam sve Novosađane da dođu na promociju mojih knjiga u Gradskoj biblioteci Dunavska 1 u 19 časova. Biće mi drago da upoznam nove ljude, znam da imam dosta čitalaca ovde u Novom Sadu i radujem dakle, se susretu. Dakle, promocija knjige u Gradskoj biblioteci 15. oktobra, ukoliko ste rekli, u 19 časova, evo, dragi Novosađani, imat ćete priliku da možda više čujete od ovoga što ste večeras čuli od gospodina Nikolića. Hvala još jednom što ste bili gost. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nas večeras gledali. Nekako smo navikli da se viđemo utorkom i četvrtkom, ali vidjet ćemo se i sutra, tako da vas pozivam da i sutra gledate emisiju Otvoreni ekran u 20:15. Laku noć.